veče, dobro veče. Zove drugarica drugaricu. Gde si sad? Pa evo čekam bus. Pa ajde požuri. Pa dobro, evo probaću onda brže da čekam. Počinje čorba. U večerašnjoj čorbi gledat ćete koga nerviraju novinari. Šta nam rade kamile? Zašto televizor ispašta? Pakovanje i vucaranje kofera prilikom putovanja ume da bude stresno. Ako idete kolima na more sa dvoje male dece, jako, jako, jako stresno. Ipak ponekad i rukovanje jednim običnim malim do 30 kila koferom ume da bude problem. Tako je. Kako Blic prenosi, poznati pevač Aca Lukas pravio je haos na aerodromu, vidno nervozan i mlatarao koferom i ljudi ga gledali u čudu. Ne znam, ovo zvuči dosta ozbiljno. Pa dobro, ajde da vidimo mi to. Taj haos na aerodromu, pa mora da ima tu što god da se vidi. Čim je tako ozbiljna situacija, zar ne? Baš haos, vraća se čovjek posle putovanja umoran, noriram mu, guraju mu kameru u facu dok pokušava da prođe i nervira se čovjek normalno, jer ne može 20 koraka da napravi da ga neko ne snima. I pritom vuče kofer. I to je to. To je vest. Ne, stvarno. Ua, stvarno haos! Znači, jadan kofer. Ljudi, zaista. Ajmo mi dalje, na pravi haos. E, moji scenaristi bi rado preskočili i zaboravili ovu temu, ali, kako su mi sami priznali, tema im svako malo kuca u monitor. Kao što i pretpostavljate, vreme je da proverimo kako nam danas mačke stoje. Mačke su danas hiperaktivne. Ovolika količina haotične energije na jednom mestu, pa ne može ona dobro da izađe. Pa ne, pa vidim ja da će ovde neko da strada. Ovakvo ponašanje je apsolutno neprihvatljivo. I ja apelujem na mačke da upute izvinjenje ovoj gospođi. Ja sam bare, anybody, everybody, scream! Prihvatamo izvinjenje mačke, nastavljamo dalje, bez vas. Ha. I baš zbog toga što su se mačke tako loše ponele, mi ćemo sada da pričamo o psima. Mačka mu inat. Želimo da istaknemo koliko je korisno imati psa. Za početak uvek imate dobro društvo, a kada niste kod kuće, znate da ima ko da se brine o bezbednosti doma. Jedino što ovaj čuvar ume da odlaje je... Ovaj sa slike je takođe tu, nemoj da ga sad zovem. Nemojte se prevariti, veliki pas ne garantuje i veću bezbednost doma, jer evo kako jedan džin reaguje na potencijalnog provalnika. Vodimo vas sada na pecanje, ali pre nego što pogledamo snimak, moram da priznam da nam uopšte nije bilo jasno šta se tačno dogodilo. Očigledno je da riba ima, i to u velikom broju, ali nam nije jasno koliko je neukusan mamac na udici kada bukvalno sve ribe reaguju ovako nezainteresovano. E, ovo mene podsjeća na momačke dane, na noćne izlaske. Ja nešto pokušavam, dajem sve od sebe, gomila nezainteresovanih riba me gleda i ne veruje. Nego, da mi pređemo na neke poučnije priče, na primjer, evo što možete da zapamtite.
ako vidite da se neko ponaša neprimereno ili, ne daj Bože, agresivno, reagujte odmah. Ne možete ostati samo posmatrač ako se pred vama odvija neka nepravda. Pa ne, ugledajte se na ovu gospođu, reagujte, ljudi, reagujte. What in the hell's going on here? Hey, leave him alone! Quit that fighting! I'm gonna tell your mama! Eto, jeste videli? Ako vidite tuču, uradite sve što je u vašoj moći da je zaustavite. I to je jedino ispravno. Selimo se sada na istok kako bismo vam pokazali jednu interesantnu mladu gospođu. Našu pažnju je privukla zbog ekipe drugara, zbog te svite. Pokazalo se da je oni prate gde god da krene, a kao skupina deluju dosta neobično. A ako odgledate snimak do kraja, shvatit ćete i vi zašto je to tako. Od uvek je želela da bude glavnoj ekipi i da je svi prate, a trebalo je da bude preciznija. Molim vas, imamo određeno životno iskustvo i savet koji bih voleo da prenesem mlađima je da uživaju u životu i da odlože svoje telefone, da dignu pogled sa monitora i uključe se u stvarni život. I dosta je bilo skrolovanja, nazadovaćemo u evoluciji, ljudi moji. Nemojte biti ovakvi. Batalite telefone. Uzmite knjige u ruke. Jeste sve ovo slatko, ali ja znam da svi vi čekate neki majmunski video koji će da poentira. Ha! Jesam li u pravu? Vodimo vas sada u Indiju, gde jedan čovek ima dosta specifičan problem i sa njim malo ko može da se poistoveti. Jer mi smo svi navikli da nam na krov sleti ptica. Ili da tuda prošeta neka veverica. Ali ono što je njemu sletelo na krov, ja iskreno ne bih znao kako da rešim. I evo, pokušajte vi. Ovako se ja osjećam kada osvojim neki planinski vrh. Super je pogled, evo video sam ga i šta sad? Prelazimo na naš edukativni deo emisije gde ćemo naučiti zašto su kamile tako dobri saputnici kroz pustinju. Kako sajt Zov navodi. Dvogrba kamila plovi preko pustinje prosečnom brzinom od 28 km na čas, dok je jednogrba nešto brže i trči brzinom od oko 40 km na čas. Nije im nikakav problem da takvu brzinu održavaju na duže periode, a ako je potrebno, mogu na kratke staze naporom da izvuku i do 65 km na čas. Dakle, kamila može dugo da putuje, ali i njoj u nekom trenutku potreban prevoz. I ako može, niko da je ne pipa, ima upalo mišiće od hodanja. Mašallah. Evo sad jedne ozbiljne teme. Naša planeta je u krizi. I svi naučni podaci ukazuju na to. Da moramo da promenimo svoje ponašanje, ne mi, nego svi ljudi. Krajnje je vreme da počnemo da poštujemo svoje stanište onako kako ga životinje poštuju. A ne da pravimo nepopravljive poteze zbog kojih se led na polovima otapa. Naprimer. E, jesam rekao da se otapa? Otapa se. Sad ste videli i sami, znate da ne lažem. Mi ljudi moramo da prestanemo da uništavamo šume zarad profita, inače će majmunima samo semafor i ulična rasveta da ostanu za pentranje. Aman! Prelazimo na jedno neobično odmeravanje snaga. U jednom uglu se nalazi opasna, odrasla, divlja mačka, a u drugom uglu galeb. Šta mislite, ko je jači? Aj, odmah!
niste se ovome nadali? Nije ni on. Vest o nadmoći Galebova se brzo proširila, a evo kako su pojedinci reagovali na ovaj video dokaz. Kao sasvim mala deca umemo da zaspimo u vrtiću za vreme neke predstave, posle kao učenici i studenti san ume da nas savlada za vreme časova i predavanja i na kraju ništa nije drugačije ni sa radnim mestom gde dođe moment da smo toliko umorni i neispavani da slučajno utonemo u san, a taj kiks kolegi tekako znaju da iskoriste, znaju. Svaka čast, svaka čast. Odličan video. Odličan. Šta god da se desilo u njemu. Dok ne postanete... Toliko opušteni na poslu da čak i san može vrlo lako da vas savlada, moraju da prođu godine i godine učenja, stresa, grešaka, koje nadam se neće biti velike kao što su njene. Vrlo lepo nešto je ponudilo mušteriju da proba benzin, pre nego što se odluči da kupi. Ranije, kada automobili nisu ni postojali, ljudi su se vozili kočijama. I ima nešto stvarno bajkovito u vožnji kočija i nekima je baš krivo što nisu živjeli u to vreme, a njima izgleda pogotovo, pa su rešili da probaju sebi da dočaraju kako je to izgledalo. Ne samo da se voze u kočiji, već nju vuče motor s nekoliko desetina konjskih snaga. Da li vam se nekada desilo da krenete sa društvom u neko putovanje kolima i da ne možete da se dogovorite koja muzika će se puštati u toku puta? Umesto da se svađate i gubite energiju oko toga, preporučujem vam da uradite isto što su uradili i ovi momci. Unajmite lepo DJ-a, bit će vam žurka u kolima. Ha. Pole dancing ili ti ponaški ples oko šipke je odavno popularna zanimacija i to ne samo kod lepšeg pola, već i muškarci sve češće upuštaju u tu avanturu. Verujte mi, treba će nam malo vremena da ovladamo šipkom kao što to žene rade, ali verujem da ćemo na kraju biti jednaki, a do tad ko živ ko mrtav. Nažalost, u ovom slučaju je televizor izgubio život i odali bismo mu počast minutom ćutanja, ali minuti na televiziji su jako skupi. Televizor nije samo jedna obična kutija koja tu eto samo stoji i emituje sliku. Ne, on je danas integralni deo naših života i programom budi spektar emocija koje često ne znamo da obuzdamo. I on je taj koji najviše ispošta na kraju. Kako sam ja reagovao kad se nedeljom uveče završe srećni ljudi, a ujutru moram u školu. Koliko god da vas je nerviralo nešto što se prikazuje na televiziji, najbolji lek za to je ugasiti televizor daljinskim upravljačem i otići napolje u šetnju. A nikako se ne iživljavati nad televizorom. Any last words? None. On nije bacio TV, on ga je zasadio i za par godina dobit će mnogo novih malih televizorčića koje može da bere. Razlozi za ljubavne slomove su razni. Pa može da se desi da jedna strana više ne voli drugu stranu ili da je u pitanju TPT daleko bilo neka prevara.
Stalne svađe i razmirice su takođe nešto zbog čega se ljudi razlajaju, ali možda i najgori razlog zašto veze i brakovi prestaju je ovaj. Ich glaube, ich habe die Lösung dafür gefunden. Single. Muškarci će lakše da oproste prevaru nego gašenje kompjutera usred videoigrice. Bajka je možda najstarija vrsta čovekovog usmenog stvaralaštva. Ime potiče od reči bajati, što znači pripovedati, odnosno izmišljati, što znači da bajke ne nastaju na osnovu stvarnih događaja. Međutim, ja bih rekao da to ipak nije u potpunosti tačno. Ako bajke ne nastaju na osnovu stvarnih događaja, kako onda objašnjavate njega koji je kao crvenka pa krenuo da odnese baki korpu? Kad kažu za nekoga da je odabran, svi pomislimo blago njemu. On je odabran. Ali nije to baš tako. Zavisi za šta ste odabrani. I ko vas je odabrao? Ne znam šta tačno ljudi urade da ih rogonje ovako uzmu na zub, da ne kažem uzmu na rog. Mi smo došli do misli dana, koja danas glasi ovako. Poslao sam devojci poruku, napali me. Smorio sam se kad mi odgovorila, ko te bola napo? Nepoznatoj devojci upućujemo veliki čorba. Pozdrav, svaka čast i hvala. Da. Ovo je bila još jedna TV čorba. Hvala vam što ste bili uz nas i da, vidimo se uskoro. Novinari su hit, stvarno. E, pa šta je sledeće? Poznati pevač pravio haos u prodavnici i nosio kesu s paradajzom. Foto video.